Sada ćemo govoriti o aspektima Venere. Naravno da će ovo imati mnogo većeg značaja za tipove bika i za tipove vage. Znači, ljudi koji imaju sunce u biku ili vagi, ili koji imaju ascendent u tim znacima, u većoj meri će sa ovo imati težinu značenja. Dakle, tamo gde vam je Venera u horoskopu, tu su vaše kreativni poslovi, radnje, vaše umetnosti ili umetnici. U komunikaciji, mora da kažemo, Venera je planeta koja pleni lepotom, a koja osvaja diplomatijom i darovima. Znak i polje, kao i aspekt koji čini, uvek će okaditi Erosovim mirisima. Venera predstavlja ono što je telesno u našem životu. To je telesna reakcija na životne okolnosti. Ona predstavlja ono što je hemija i što je pod uticajem hormona u našem biću ili telu. Venera predstavlja princip mladosti. Ovde se za individualizaciju, samoizgrađivanje borimo na jedan sebičan način. Inače, da ne zaboravim, njezini aspekti govore o mogućnostima akumulacije energije, pre svega, pa onda i kapitala. Venerina pozicija govori gde se relaksiramo i gde smo tromi. Na horus Erosovoj osi Venera predstavlja erotiku ili nižu ljubav, borbu iznad pupka i oko pupka. Ona predstavlja tiha zavođenja, slatke poljupce, nežna milovanja. E sad, što se njenih aspekata tiče, aspekti sa Marsom govore o telesnom spoju. Vrlo su interesantne kombinacije ove dve planete. Jedna je erotika, a druga je seks, tako. Ali radi se o planetama koje su raznorodne po svojoj prirodi. Tako, Venera je prijatna, ona je benefika, Mars je neprijatan, malefik. Obe deluju na instinktivnom planu, ali se jako dobro sažimaju. Recimo, Venera će naporu i akcijama Marsa dati moć uživanja. A Mars će opet Venerinoj tromosti dati potrebnu dozu aktivnosti. Tako da, kao što vidimo, Venera jako dobro apsorbuje malefika Marsa. Venerina aspekt sa Jupiterom je aspekt milosti i sreće. Ukoliko su povezani trigonom, to je anđeo čuvar koji daje dobrobit ne samo po sebi, nego i kroz zaštitu, kako da kažemo, od drugih nesretnih uticaja u sudbini, a koji su prikazani slikom horoskopa. Možemo slobodno reći da je ovo i aspekt komunikacije. S tom razlikom što Venera teži spajanju na bazi čulnih potreba, a Jupiter na bazi socijalnih potreba. On je integracija, društvena integracija u širem smislu. Znači, on teži asocijacijama društvenim, znači, ali na veliko, tako. I razlika između ove dve planete u tome što Venera deluje na instinktivnom planu, za razliku od Jupitera koji je planeta svesti. Znači, svesno teži širim društvenim integracijama i asocijacijama. Loši aspekti između ova dva tela su jako interesantni. To znači da naša sebičnost, to je Venera, neće moći da bude zadovoljena, osim u slučaju da povredi mišljenje javnog mnenja ili običaj, što u ovom slučaju jeste Jupiter. I na taj način umanjuje sreću koja je sama po sebi nošena ovim aspektom. Što se pak tiče aspekata Venere i Saturna, ovo je aspekt koji umiruje i zadržava energiju. Odmah da kažemo, radi se o dve potpuno raznorodne planete koje su svojim uticajima nikako ne trpe. Jedna je instinktivna, druga je svesna. Jedna je benefična, prijatna, druga je malefična, neprijatna. Međutim, služe istom cilju, znači umiruju i zadržavaju energiju. Naravno, na različite načine. Venera će to učiniti na instinktivnom planu, kroz uživanje i hedonizam, a Saturn kroz svesno odricanje i askezu.
Venera-Uran aspekti su vrlo interesantni, recimo ja sam u svojoj praksi našao da ovaj aspekt daje da osoba često puta traži zaštitu i dobija zaštitu od društva na bazi dece, na bazi ljubavi, na bazi braka. Ali naravno kako Venera priča i o novcu, Venera-Uran daje hazarderske pokušaje, rizik da se na lak način dođe do većih zarada. Sad, da li je to sretno ili nesretno, zavisi od ostatka horoskopa, od aspekata Venere i Jupitera, koji bi ovde bili u kombinaciji, da tako. Što se tiče aspekata Venere i Neptuna, oni u principu nisu dobri. To je kraj Venerinog puta, droga i kaljuža, kaže Dupor. Naravno da fini aspekti daju određenu vrstu zanosa, ali na kraju to uvek odvede u blamažu. Neptun je ipak planeta nejasnoća i malefik. Što se tiče aspekata Venere i Plutona, on daje različite zloupotrebe po pitanju erotike ili lakih zarada. I to bi bilo sve što se tiče Venere od mene za ovaj put. Toliko, lep pozdrav!